schools crush rats. I touch my trust, I let them see hallucinating up a rat like dust. From solid land to shadow, the ocean and lake, the wrath shall be felt. Once the god takes shape in physical form, the earth is yet seen change. Interijeva, da li poželjaš neki potpuni cilj da se ovdje napravi DMC takmičenje? Naravno, i to je ideja, ali zato mora da se digne ovaj nivo, naravno. I ne samo to, nego klinci mora da nauče neke osnove da bi uopšte imali ono, da bi hteli da se prijave na DMC. Ja bi naravno bio najsrećniji ako možemo da napravimo DMC takmičenje i da pošaljemo nekog kvalitetnog DJ-a na svjetsko prvenstvo. To bi bilo super, ali jako je teško, pošto nije ni, čak ni u pitanju neka para, nego ljudi čisto su izgubili svest o tome. Gledam u Švajcarskoj, ono, tamo sam živio 19 godina, oni naprave DMC, imaju gomila DJ-a, ali ljudi ne dođu, ono, kao imaju 3 DJ-a na DMC-u i kao tu dođe neko ko vežba, ono, pola sata dnevno i može da ih pokida. To je baš šteta i zato ja želim da radim na tome da bude onako baš visok nivo i da se napravi DMC sa ono, visokim nivom u Srbiji, inače ne vredi, mislim, možemo mi sad da napravimo DMC da dođu 5 ljudi koje će, ono, mislim, to ne može da pošalješ tamo vani, to ima samo da se brukamo i u tome je poenta, znači, nivo da se digne i kad imamo neki dobar nivo možda radimo DMC da pošaljemo ljude vani, to je to. Pazi, da ste povukao neka diskusija kao ko je bolji DJ, tako nešto, kod nas, pa su tu nabrali kao, dobro, naravno, tu je Komunja, Koba, tu su ti, Rokam, DJ Rokam, znam sam, i ti DJ Rokam ste švajcarske koji su došli vamo i oboje će pažiti da bolji DJ-eva, da, to kao švajcarske ima neki kao filter za DJ-eve. Ne, apsolutno ne, mislim, to mi je zanimljivo, nisam ni znao, ovaj, ne, u suštini, u Švici, kažem ti, isto je jako slabo, nema toliko DJ-eva, ima nekoliko ako je ono to ble, mislim, tamo klinac posle mjeseca i pol dana može da kupi ceo setup i da vežba, znači imaš tako gomilu ljudi koji to rade onako iz hobija, ali u suštini nemaš ti neku jaku DJ scenu u Švajcarskoj. Što se tiče lično mene, ja sam ono, ne znam, ja sam to prvi put sa nekim rap crewom u Švajcarskoj radio, koji su mi dan danas ortaci, počeo da vežbam i u jednom trenutku čisto sam znao da je to što ja želim da ono da dođem do perfekcije u toj disciplini i imam to neko kepalo, ono, volim da zagriznem za nešto i da radim na tome dok izguram svoje i ovaj, to mi je prilično uspelo, ovaj, u Švajcarskoj sam pobedio to takmičenje, išlo je toliko daleko da ovaj, kažem ti, ono, sad sam gostovao Revolutionu koji ima najbolje DJ-eve na svetu i tu se ja nađem kao jedini iz Evrope, kao jedini ono no name u suštini i ponosan sam zbog toga. Tako da ne bih rekao da švajcarska štanca DJ-eve, šta mora da kažem, to je moje lično iskustvo, mora sam da dođem iz Švajcarske da bi napravio neki prvi workshop u Skrcu 2007. i sad opet da se istimam da bi napravio ovo. Malo me ta Švica, ono što se tiče toga, naučila da budem organizovan. Znači, ako hoćeš nešto moraš da se simaš, to sam me učio u Švici i to sam ostvario do nekada sad ovdje i s ovim workshopom i naravno sa nekim ono gostovanjima i tako dalje. E, Revolution, ko što spomenuli se njega, postavio se njemu na albumu, Revolution je rekao, obratite pažnju na ovog klinca, ovakav ja nisam bio u njegovim godinama. Znači, on je od svih DJ-eva izdvojio sebe. Da, mislim, kažem ti, ja sam mnogo, mnogo srećan zbog toga. U tom trenutku kad mi on pita da mu gostavim na tom albumu, sam znao što znači kada će neko zaplače od sreće. Znači, ono, to mi je bio najveći trenutak u karijeri. I ne znam, kažem ti, ja sam se mnogo, mnogo trudilo i na kraju vidim da se barem u tom smislu isplatilo, zato što je Revolution, ono, od kad sam počeo da skrećujem, naravno, prvo je bio Primo, i kad sam čuo Revolutiona, mi je on bio najveći idol i nisam mogao da verujem šta lik radi i nisam ni sanjao o tome da će njemu da gostujem na albumu i pogotovo da će on tako nešto da kaže o meni. Meni je velika čast i zaista ono ponosan sam, ali kažem i dalje radim da budem još bolji i bolji. To je poenta toga što ja radim, ne znam, drago mi je, ali kao neću sad na tome da se odmorim, nego radim dalje. Ok, znam da si učio s Qbertom, to si rekao ti Qbert, ono kao, koga ti gledaš, ne, ono što možda gledao, koga sad gledaš? Qbert definitivno i dalje je, ono, možda najveća faca što se tiče scratchinga, ali moram da kažem da je Evropa preuzela, ono, pogotovo u posljednjih 6-7 godina, oni su preuzeli u suštini turntablizam u svoje ruke, zato što sve neke te nove new school tehnike, te nove varijante su ono došle iz Evrope, tipa DJ Rafi koji je ono 6 ili 7 puta osvojio svjetsko prvenstvo, koji ima ono isto svoj autobahn scratch koji je on izmislio i sve,
ceo taj neki new school, te neke new school fore su došli iz Evrope i kad pogledaš ono 3-4 godine unazad, svetski prvaci 80% u 80% slučajeva dolaze iz Evrope, tako da pored Cuberta iz Amerike i Revolutiona naravno gotivim Francuze, DJ Trouble, DJ Netika, DJ Rafika iz Nemačke. To je ta neka ekipa koja mi je ono bukvalno draga i poštujem ih ono dosta, recimo tako. E, pa pazi, znači, Đurić je sada na svoj radionici da nauči neke osnove o skrečevanju i svemu tamo tako. Pa, osnove i one... I da rao. I sad, pregoćeš da mi to morate platiti. Da mogu ja sad dobiti kao za kraj neku gratis, onako osnove, kako da naučim ono na skrečevanju. Može, može. Ajde, daj, specijalno za tebe. Ajde, ne, nauči me malo. Ajde, kako je skrečevanje, znači. Nadam se samo da će se to čuje kako treba. To jest... Preko razlisa. Smanjit ćemo malo. Ali to je okej za vas. Evo ako, znači u suštini, taj prvi skreč koji moraš ono da savladaš i taj baby skreč, to je ništa drugo. Samo uzmeš, staviš ruku na ploču, nađeš taj sample. To je inače najpoznatiji sample, koriste svi skrečeri. I radiš sledeće. Imaš obeleženo ovdje, znači sample ti kreće u 12 sati. I ideš samo napred nazad sa rukom da bi dobio taj baby scratch, napred nazad i to radiš onda u ritmu i dobiješ taj osnovni baby scratch. Probaj to pa će ono nešto drugo da stavljati. 12 sati. 12 sati. To je to. To je to. Pošto si već savladao tu osnovnu tehniku, imamo varijantu koja se zove Čert, to sam pričao malo pre, to je smislio Jeff, barem sam pričao da je to tako. Ovaj, taj izgleda ovako. Radiš taj isti baby scratch, ali dok ideš napred, imaš ovo lepo stvarce koja se zove crossfader. Znači, crossfader ti stoji otvoren da čuješ ovaj sample, i kad ti ideš sa samplom napred, istovremeno zatvaraš crossfader, znači ideš ovako. Kad vraćaš ploču, otvaraš crossfader. Aha. Znači, to je kad radiš brže. Probaj to. Znači idemo. To. Malo se zveš. Dobio ih po koje player između, ovaj, ali u suštini jako je bitno da se to radi precizno. To ja kažem svim ljudima koji uče da skrečuju, nije poenta u drljanju uopšte, poenta je u tome da se lagano tehnika nauči i vežba i sa vremenom možeš sve brže i brže. Okej, kad budemo platili 200.000 dinara, kliču ja takav, nema šta. Tako je, samo još ti dosta vežbanje, jebi ga. Naravno, pa ništa, hvala ti samo za ovo gratis rastrebavanje, to je to, a ostalo ko hoće možete kontaktirati, tako? Tako je, preko MySpace-a, Facebooka, pošaljite poruku na djrave@pg4.sk. Ovaj, tu možete dobijeti informacije, ali verovatno najlakše preko Facebooka nađete Radeta Slopića i ovaj, šta god želite da saznate, rado ću vam proslediti informacije. I to je to, svako ko želi nek se prijavi, bilo bi mi drago da dignemo malo nivo scratchinga i DJinga u Srbiji, to bi bilo super. Hvala ti puno za ovo. Hvala tebi. Hvala ti. Čuvamo se, svako dobro. Svako dobro.